Dragan Đurić iz Doboja. Ima valjda 26 godina, mislim. A? Valjda. Ima. Valjda. Toliko ima, sigurno. A možda i 27. Pa možda. A ti ga znaš, ali ne znaš kada je rođen? Ne znam kada je rođen. A 95. je? Da. Znači, možda samo znam godinu, ali ne znam mjesec. Možda je januar, možda je decembar. Da, ti si mu drugar. Tako je. Dozvola za ljubav, prva pesma, Dejan Matić. Je li vežba on za ovaj nastup? Da, jako i vrlo često. Pošteno bi bilo da ostanem u životu bez prava na sreću i bez prava na lepotu. Ljubio sam druge, varao sam nju pred svima, a bilo je ono što se samo jednom ima. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz mog sveta. Zbog mene jednu ženu duša boli, ne dajte nikom više da me voli. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz mog sveta. Zbog mene jednu ženu duša boli, ne dajte nikom više. Jedan glas Đorđe David za sada, za tvog drugara. Stav mladosti, stani, stani, stara pesma Zorana Kalasića. To je njegov fak, on to voli ili... Mislim da da. Prođoše bez žara leta, ko da si me preskočila. Sad u srcu ljubav cveta, a ti bi me napustila. Prođoše bez žara leta, ko da si me preskočila. Sad u srcu ljubav cveta, a ti bi me napustila. Stan, mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Stan, mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Tek dolaze moji dan, tek listaju moje grane. Stan mladosti, stani, stani. Jesi zajahao motor? O, sad ću, vidjet ćemo, još je. Jesi ga ti dovezo? Da, da, ja sam ga dovezo. Možemo tebi da vrati nazad. Neću. Šta je ono čim se meriš? O mladosti ti jedina, nemoj da me izneveriš, služit ću te 100 godina. Šta je ono čim se meriš? O mladosti ti jedina, nemoj da me izneveriš, služit ću te 100 godina. Stan, mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Stan mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Hvala Bože. Stan mladosti, stani, stani. Da vidimo, 3, 4, 5. Evo ga Petić. Događa se upravo u ovom trenutku, tako da sjajno. Meni ostaje samo da ti čestitam što ćeš biti ove sezone sa nama u show programu. Pevao nam je Dragan Đurić iz Doboja, Bosna i Hercegovina, 26 godina, većina stručnog žirija. 27 već. Već, dobro, znači od audicije do sada slavilo se. I kao što rekao, većina stručnog žirija kaže da. Hvala. Pa ćeš uskoro imati i ti priliku da kažeš koju.
Pa odmah kaži koju. Mislim, koga biraš? Možeš odmah da doneseš odluku. Veoma je teško izabrati mentora među ovim velikanima. Ali, evo, ja ću izabrati gospođu Cecu Ražnatović, ako se ona slaže sa mnom. Jer moja majka također je Ceca, pa... Zbog majke, znači. Da. Pa izbog vas, sami, hvala. Ne, odličan si, meni se jako sviđaš i baš sam ona koji brinula da li ima 5 glasova. Marija, neka glasa Bosanac. Jeste. Sviđaš mi se, dobrodošao u moj tim. Hvala. Čestitamo i zaista smo stekli utisak da je Ceca uživala tokom interpretacije, posebno ove druge pesme. I pozdravi mamu. Sve se poklopilo. I pozdravi Doboj, čoveče. Hoću. Očekujem vas u Doboju. Doboj je jedan divan grad u kome žive divni ljudi, čoveče. Tako je, tako je. Normalno. Lepo. To je to, nam ostaje da čestitamo, jedino ako neko još želi da da neki savjet, pa da sad dovoljno, kad ima mentora, potrebe. To u ovom trenutku nije ni neophodno, da. Tako da vežba ćeš, radit ćeš, budi dobar đak, obećaj. Obećam. Dobro, to će nam Ceca preneti iz prve ruke, a ti do tada samo čekaj poziv. Cetin poziv, zamisli kako to dobro zvuči. Da. Da si poziv, tako je. Da, ovdje se sve sjajno odigralo, slobodan si i slobodno možeš i da kažeš narednom kandidatu da ga čekamo, prema tome, izvoli.